Dobar dan. Gojaznost je tema još jedne emisije Izvor zdravlja. Prema istraživanjima, svaka peta osoba je gojazna, dok je svaka treća u stadijumu predgojaznosti. Vrhunac epidemije prognoziran je za 2025. godinu. Moto priče koja sledi mogao bi da bude: čim smo kao nacija prestali da gladujemo, počeli smo da se gojimo. Mnoge greške su tokom vremena činjene dok epidemija gojaznosti nije uzela maha. Gladne ratne godine i razne ljudske golgote su uzimale svoj danak, pa su kasnije oporavak i bolji dani stvorili kod čoveka potrebu da sve te patnje naplati, a koje je drugi nego hrana bolja prilika za to. Verovatno da ključnu ulogu imaju novi trendovi i savremeni uslovi života i organizacije rada, zatim industrija hrane kao i njihova potreba za tehnološkim unapređenjem i razvojem, a naravno da tu uvek nađe svoje ugodno mesto i pohlepa za novcem. Svake godine budžet za zdravstvo je sve veći, a potrebe nikako da podmiri. Analize i statistički podaci alarmantno upozoravaju da je zdravstveno stanje nacije vrlo kritično, posebno ako tome dodamo i negativni natalitet, a znatno uvećani mortalitet. Grade se bolnice i domovi zdravlja, unapređuje se tehnologija lečenja i troši ogroman novac za lekove. Bolesti su razne, ali okom stručnjaka posmatrano u velikom broju slučajeva uzrok je isti – gojaznost. Oko nje se vrte sve ostale bolesti koje ta nesrećna gojaznost ili uzrokuje ili ih jako potpomaže. Retko gde ćete naći podatak koliko gojaznih ima u našoj državi, možda negde skoro stidljivo izraženo u procentima, ali ćete svugde dobiti podatak da je kod nas od šećerne bolesti bolovalo preko 700.000 ljudi. O broju onih koji boluju od bolesti krvnih sudova, povišenog holesterola, kardiovaskularnih bolesti, pa onih obolelih od bolesti organa za varenje, jetre, artritisa, bubrežnih bolesti i karcinoma, teško da možemo dobiti precizne podatke, ali podatak da od njih iz ove male zemlje na večni počinak svake godine odlazi preko 50.000 ljudi, mora da nas zabrine i stavi u poziciju da se zapitamo kuda to mi u stvari idemo. Gojaznost ugrožava naše društvo i predstavlja problem sa kojim ono mora ozbiljno da se suoči, a sve to radi opstanka naše nacije i njegove realne perspektive. Dobar dan, Predraže, i danas smo na temi gojaznosti. Dobar dan. Pričamo o epidemiji, pa kako smo došli do toga da uđemo u epidemiju? Pa, suviše velike, preterane, nekontrolisane porcije hrane, disproporcija između onoga šta nam treba i onoga koliko trošimo. To je osnovni recept da se dođe do gojaznosti. Znači, jedete više nego što vam treba. Čovečiji organizam u svom razvoju, od deteta govorim, pa prema svom sazrevanju do neke 20. 25. godine, i to je stvar individualno, nije tu medicina mogla pravilno da podvuče crtu, treba sve te hranjive i nutritive i hranjive sastojke, materije, da unosi, znači, belančevine kao gradivne, ugljene hidrate kao energetske, masti, isto kao energetske, i zaštitne oligoelemente, vitamine, enzime i minerale, već sam rekao, i da bi na time omogućio da se telo pravilno i organizam pravilno razvija i da sazreva. Posle tog vremena, kada organizam te 20 i neke godine, između 20 i 25. čovjek treba samo da održava svoj organizam. Nije mu potrebno da sve te količine tih hranjivih energetskih materija unosi u toj meri u organizam koliko unosio dok je mlad. Tu je, znači, problem. Čovjek jede više nego što mu treba, nekontrolisano unosi namirnice koje mu nisu potrebne i normalno dolazi do pozitivnog energetskog bilansa, dolazi do taloženja masnoće u potkožnom tkivu, manje više opasno, ali opasno što dolazi do taloženja masnoća oko jetre, oko srca, i onda nastaju problemi koji izazivaju niz raznih bolesti,
uzrokovane gojaznošću. Ja bi se vratila na ovu priču o deci i gojaznosti, jer kako to sve progresivno raste gojaznost, tu negde su začeci. Osim da, da smo zaboravili taj porodični ručak, pa roditelji danas koliko posvećuju pažnju, ali volio bih da se podsjetimo užina. Recimo, da li je to bilo bolje rešeno ono socijalističko doba ili smo negde to sada zapostavili? Kakav je vaš odnos prema užini, recimo, školi organizovano? Pa mnogo toga je bilo bolje organizovano u vreme socijalističkog doba i jugoslovenskog socijalističkog socijalizmu takozvanog, nego što je danas i to je normalno. Znate, drugačiji odnos bio države prema radnim organizacijama, a drugačiji odnos države bio prema građanima nego što je sad, potpuno drugačiji. Društvena imovina. Pa da, onda je država, onda je vlast kupovala građane društvenom ishranom, dečijom zaštitom, omogućavala im je da svoje porodične i lične budžete zaštite time što će dobiti društvenu ishranu ili dobiti besplatnu... A da li je to bila zdrava ishrana? To je bila jako pravilna, dobra. To je bila prava korektura one loše porodične ishrane. Društvena ishrana je bila velika stvar za naciju. Tu su radili i stručnjaci, i stručno se planiralo, postojale su. Tu je moglo da se sprovodi ono što mi danas ne možemo da sprovedemo i danas gojaznost vuče galopirajuće napred. Mi smo mogli kroz društvenu ishranu da vršimo korekcije. Pa smo, nije to tek tako, neko sedeo pa rekao daj sad pune kazane pa krkaj. Nije tačno. Znalo se šta se jede, planiralo se, vodilo se računa o pravilnoj ishrani, odnosno o nauci. E, danas kada smo tu uzdu oko vrata skinuli, sad trči svako na svoju stranu i nekontrolisano se hrani. To je prva stvar. A da se vratimo na decu. Deca... Razlika, opet ja ne bih sada da pravim razliku između društva ranije i društva sada. Ne. Mada je ono očigledno za one koji pamte, oni koji ne pamte... Da to nije može to... da podsjetimo da je postao takav period. A vidite, osnovna stvar jeste da deca danas nemaju kontrolu svoje ishrane. Znači, prvo, većina njih preskače doručak, drugo, većina njih doručkuje šta stigne ili kad stigne između nekog odmora u školi i što je najpogubnije, jedu ono što ne bi trebali da jedu. Znači, jedu to peciva, jedu te pekarske proizvode od tog rafinirovanog brašnja sa tim transmastima koje su vrlo opasne i sa mnogo, mnogo šećera, što je veliki problem. A uz to, najvažniju elementarnu stvar koju propuštaju, a to ono što je moja generacija imala i što su mnogi generacije u tom tamo nekad vremenu imale, to je takozvano fizičko vaspitanje, odnosno fizkulture. Mi smo bili obavezni, niko nije mogao da izostane sa fizkulture. Mi smo se čak radovali svakom času fizkulture. Danas vi imate slučaj da od 20-30 đaka nemate petoro-šestoro u sali za vežbanje ili napolju. Mi smo imali redovne krosove, trčalo se, radilo se. Mi smo jedva čekali se da domognemo pojančeta da igramo lopte, devojke da igraju onaj lastiž ili... Ali to je bio ta vrsta takmičarskog duha na terenu. Mi smo se stalno nešto takmičili, te takmičenje između škola, te ovo, te ono. Pa kad niste imali mobilne telefone. I to ste upravo, i to nismo imali ni kompjuter. Ni igrice, ni ništa. Pa nismo znali da se igramo drugačije nego ovako. Nego to bio vid takmičenja zaista. I znate, ta fizkultura, ta aktivnost fizička je sprečavala da budemo gojazni. Danas toga nema i užasna je situacija. Pa evo vi sad prođite ulicom, pa vi, to je strašno. Strašno. Mislim, ja kao neko ko se bavi time, smatram sebe da sam, da imam misiju svoju, to sam sebi u ovim godinama opredelio, da se borim da ovaj narod se pravilno hrani. Ja kad idem ulicom i kad gledam te devojke, mladiće, to je strašno. A ovo što se tiče užine, postoji inicijativa da možda se uvedu u školi obavezne pa nutricionisti pa da odrede? Šta vi mislite o tome? Sad su uveli, evo sad je zakon donet, slušao sam neki dan, baš da je donet zakon užim i da je propisana užina kako i šta i to su lepo osmislili stručnjaci i lepo su napisali koliko će to biti i kako sprovođeno, to je druga stvar. Ali osnovna stvar je u porodici. Ako vi dozvolite svom detetu da ono ode u školu da bi užinalo, a nije imalo doručak, vi ste njega već predisponirali da bude, da sutra zalepi za sebe neku bolest i da bude gojazan. Znači, to je prva stvar, jer taj doručak, to je krucijalna stvar u dnevnom životu čoveka, da kad ustanete pola sata pustinju, morate nešto da pojedete.
to nešto, kažem nešto što odgovara doručku, znači uglavnom ugljene hidrate, masnoće, malo vitamina, kroz neki sok voćni, kroz, ne mora da bude voćni, može da bude sok od povrća, kombinovani sok, znate, tečnost neka, bez šećera, bez nečega što će samo da iritira organizam i da ga tera da bude gladan posle par sati, a da unosi prazne kalorije koje nemaju nikakvog efekta na organizam tog deteta. Znači, taj jutarnji obed, doručak, mora da bude, da opremi organizam za celodnevnu aktivnost, bilo kakva da je ona, i umna, i fizička, i bilo koja druga, i psihička u kojem slučaju. Ali, Nemo, šta je savjet roditeljima kada vide, možda su i oni mnogo doprineli, da dete postaje gojazno? Šta je prva stvar što oni treba da urade? Fizička aktivnost. Fizička aktivnost, redovno bavljenje sportom, šetnja, bavljenje sportom i fizička aktivnost. Ne treba to da bude preterana aktivnost, ne treba da to bude dizanje tegova, da se ide u teretanu, ne. I one vežbice koje smo nekada učili, ono što je nekad bilo, znate, uključite televizor ujutru i tamo vam neko vežba i sad vi vežbate s njim tih 15-10 minuta, to je dovoljno. 2-3 puta dnevno po 10-15 minuta je, i to je dobro u odnosu na ovo kako se sad radi. Znači, fizička aktivnost i fizička aktivnost, ne samo radi gojaznosti, ukupnog razvoja deteta, a posebno zbog gojaznosti. Ali posebno sam primetila da deca jedva unose nekoliko vrsta namirnica. Kako da bude veći broj? Kako roditelji da to učine? Pa da vam nešto kažem. Danas je svakome dostupno. Pardon, danas je komunikacija, informacija, mediji. Pa vi nemate danas časopis u kome se ne govori o pravilnoj ishrani. Pa evo, svaka televizija ima svoju neku emisiju o pravilnoj ishrani. I svud, na svim tim emisijama uglavnom se pojavljaju stručni ljudi. Imate i onih nestručnih koji unose veliku pometnju u struku, koji pričaju svakakve gluposti, koji pozivaju ljude na nekakve fazmagogije, na nekakve tablete, na nekakva lepa izgledanja, bez truda, bez muki itd. Ali uglavnom moramo da se oslonimo na struku, na zdravu nauku i na razum. Znači, deca moraju da unose mnogo voća i povrća, sveže namirnice i u sirovom obliku, da izbjegavaju transmasti kroz majoneze, kroz razne namaze, da li su to topljeni sirevi, da li su to... Sve ono što je veštački napravljeno, to nije dobro. Jer da je dobro, ono bi mnogo skupo bilo i ne bi mogli da ga kupite. A pošto je dobro i jeftino, to znači da nije dobro. Odmah treba da vam to da razlučimo. Znači, moraju da jedu, rekao sam, dosta voća, a samim tim, kad unose vitamine, i da se fizički angažuju. Znači, to je... A kako da ih, dakle, neće voće da jede, neće neku vrstu? Imate vi neki recept, kako to nekako da ih... Pa ja nisam čarobnjak, znači, ja nemam recept, sem da kažem, da morate da ga ubedite da je to njemu za njegovo dobro. A to obično deca neće da shvate. Onda ga vi pokušajte, primenite to da porodica se ponaša tako da bi dete vremenom počelo da prenosi navike. To obavezno tako bio. Dete nosi navike iz svoje porodice. Prvo vaspitanje, osnovno vaspitanje dolazi iz porodice. Pa ako ono vidi u porodici da se nakaradno radi, da se ne doručkuje, da se trči na kios da bi se doručkovalo ili užinilo, pa da se natrči na kios da bi se ručalo, pa da se onda, ne znam, na brzinu nekakve, nemam ništa protiv špageta i testenina, ali tolika upotreba špageta i testenina, to je strašno, to je sad postalo in. Znate, malo zabrčkam testenine, malo narednim sira i to je kao drogo, to uopšte nije dobro. E, tu su problemi. Znači, jer porodica, roditelji moraju da se pobrinu da na decu prenesu zdrave navike, da ih upute u pravilnu ishranu i da svojim ponašanjem i svojim zdravim životom nateraju decu da ih oni kopiraju, što je sasvim normalno. Svi smo mi prva svoja vaspitanja preneli iz kuće od svojih roditelja, deka, baka i tako dalje. A onda smo videli ove nove stvari koje nam je internet doneo i sve ostalo. A onda smo videli iz kioske i žvakaću gumu sa zapada i hemijske olovke i onda smo otišli. Ali evo, ovaj podatak da će vrhunac epidemije, da li je to sad moguće biti 2025. kao da će se ona možda suzbijati posle, ne znam, a vi sami kažete ima toliko medija da pričaju o tome, toliko stručnjaka, kako to objašnjavate? Jel možemo mi to nekako da generalno, da se nadamo da će epidemija stati, jel? Pa teško da će stati epidemija. Ja bih voleo da to stane danas.
I ne verujem da je to može, da može da se predvidi baš kad će ona dostići svoj vrhunac. Jedino ako ne počne nešto masovno da se dešava, pa se ljudi da zovu pamet i kažu, ej, pa neću ni ja da idem da srljam u tu jazbinu gde ovi ostali idu, pa se dozove pameti. Znate, gojaznost, industrija vas je natrala da se tako ponašate. Proizvodnja hrane. Vide god šta se uhvatite rukom u bilo kom rafu, u bilo kojoj prodavnici, tu imate šećere, a oni su pogubni za čoveka. Ja ne govorim o onim zdravim šećerima organskim iz biljke, iz povrća, iz voća, šećerima koje vi dobijate, prirodnim šećerima. Ja govorim o veštačkim šećerima koji se proizvode da bi bili jeftini, da bi zasladili hranu i da bi vi tu hranu posle kupovali i da bi trčali za njom jer ona vam prija. A to što ćete sutra da date sve te pare zbog kojih jurite ranije na posao i kojih kasnije dolazite s posla lekarima i nutricionistima da vas leče, to nema veze. Čuo sam priču da su tretmani po 100 evra. Ja sam se zaprepastio da mu neko prepiše ishranu. I najopasnije je to što vi to i što platite te neke pare, vi ne primenjujete. I svi, vidite, strašno za mene kao čoveka koji se time bavim, zaprepašćuća stvar, kome god sam se obratio da mu pomogni, da ga uputim na način kako da dovede svoju idealnu težinu, svoju težinu do idealne, on je rekao, da, ja to znam, ali ja tad moram da se odreknem masti i pogačica šećera i toga, ja to ne mogu. I tu prestaje priča. Svi sve znamo, a u stvari nećemo. E, onda tu ova moja knjiga, ja se izvinjam, ovo nije nikakva reklama, jer ova moja knjiga Snaga volje, ovo je najbolje rešenje, jeste da snagom volje pokušate da sebe ubedite da kojim pravcem treba da krenete. Jer ne radi se ovde da spašavate državu, da spašavate budžet, ne radi se ovde, vi spašavate sebe. Dajete sebi mogućnost da produ... Vidite, čovjek je predisponiran po svojim, u svom prirodnom okruženju da živi 100 do 120 godina. To je prirodni čovekov vek. To, vidite, to ćemo jednom prilikom da objasnimo našim gledalcima u narednim emisijama. A to negde možda dalje od velikih gradova. Pa ne mora da znači. Nisu gradovi stvar. Stvar je vaša odluka. Znate, ima mnogo ljudi koji se hrane, koji žive u gradovima, koji se hrane pravilno. A vi na svakom koloku, evo, sad možete, ja sam sad malo čas razgovarao sa jednim od naših ovde divnih ljudi sa ove televizije, koji mi je pričao kao da je vrhunski stručnjak u ishrani. I sve to tačno. Ali ljudi znaju i obučeni su ljudi, ali neće da primenjuju, to je problem. E sad mi moramo ovako da se trošimo, ne mislim da se mi trošimo, nego da trošimo vreme, da ih ubeđujemo, da im pričamo ljudi. Nemojte, vidim neku ženu, neki dan ide preko ulice, ne može da pređe preko pešačkog prelaza, sa šta. Ne verujem da ima više od 50-60 godina i jedva se vuče. Gojazno. Jedan neki dan u trolebusu pita me žena, kaže, gospodine, hoćete da se pomerite da ja sednem. Ja se pomerim da ona sedne, kad je ona sela, ja nisam mogu više sedne na svoje mesto jer je ona zauzela oba sedišta. Ja sam nastavio da stojim i ona mi se smejala. Ja sam razmišljao u sebi i rekao, Bože gospode, da li je moguće da jedna mlada žena, ne verujem da je imala više od 40 i nešto godina, garantovno ima preko 120 kila. Ona je sa takvim užitkom iz neke kese, neke kroasane gutala, da je to strašno. Dvoumio sam se dosta vremena da uzmem da razgovaram s njom, ali džabe, još bi mi možda pred onim autobusom izvređala bi me toliko da sam se zbog toga kanio. Znači, ljudima mora da se priča. Ljudi, shvatite da čarobne tablete za mršavljenje nema. Morate da smanjite svoje porcije i svako ko vam nudi bilo šta što je svedeno na tabletu i pilulu, taj vas laže. Umerenost u ishrani, umerenost u načinu života i raznovrsnost je lek. Smanjite svoje porcije, idite ka nekoj sreći i perspektivi. Odnosno, snaga volje, kao što ste napisali. Snaga volje, pre svega, da. Na prvo mesto. Knjiga Snagom volje do idealne telesne težine nutricioniste Predraga Nenadića, vaš najjači saveznik u pretvaranju snage volje u moćno oružje protiv gojaznosti. Naučite kako da dođete do cilja bez jojo efekta. Učinite život radosnijim i lakšim. Najbolje od kubanske prirodne medicine, Abexol, kubanski prirodni preparat iz pčelinjeg voska. Za zdrav stomak, zdrave zglobove i zdravu jetru, Abexol usporava starenje.
Abexol. Poručite putem telefona ili putem sajta Abexol u svim bolje snabdevenim apotekama. Knjiga koja je osvojila romantike, muzičare i pesnike, starogradske pesme na 600 strana, reči pesama, notni zapisi, ilustracije. Poklonite sebi ili nekom dragom neizostavnu knjigu u svakom domaćinstvu. Starogradske pesme. Uzmite zdravlje u svoje ruke. Jabukovo sirće Dr. Andra bogato je vitaminima i mineralima. Kolestop sa dodatkom artičoke smanjuje nivo kolesterola i triglicerida u krvi. Vitaline sa dodatkom krušine, koprive, morače i šipurka odlično je u smanjenju telesne težine za normalizovanje biohemijskih procesa u organizmu, otklanja umor i povećava radnu sposobnost. Jabukovo sirće Dr. Andra. Roman Čudo u Sajgonu, istinita priča o patriotizmu, odanosti idealima, neverovatan uspeh fudbalskog kluba Heroj u vreme sankcije Jugoslaviji, u Burmi, Vijetnamu i Tajlandu, kako su fudbalski heroji uspeli uprkos surovim sankcijama. Čudo u Sajgonu zabeleženo perom Predraga Nenadića. Najbolje od kubanske prirodne medicine, Lipoaktiv, kubanski prirodni preparat, smanjuje nivo holesterola bez kontraindikacija, Lipoaktiv, za zdrave krvne sudove, zdravo srce i mozak. Lipoaktiv, poručite putem telefona ili putem sajta. Lipoaktiv u svim bolje snabdevenim apotekama. Knjiga Dekompleks 101 uvodi nas u čarobni svet sporta i nauke, fiziologije i psihologije, motiva i emocija, kako je oboren svetski rekord uz pomoć kompleksa D101 hrane budućnosti, otkriva nam nutricionista Predrag Nenadić. Jedemo ga barenog u supi, rendanog u salatama. Koren se koristi za različite sosove. Seme se upotrebljava kao začin. Njegovo veličanstvo celer. Blagotvorna biljka koja poboljšava kompletno stanje organizma. Celer je dvogodišnja zeljasta biljka iz porodice štitonoša koja raste sa moniklo na vlažnim livadama, močvarnim mestima, pored bara i izvorišta i na slanom tlu. Celer ima značajnu nutritivnu vrednost, sadrži malo kalorija, proteina, ugljenih hidrata i masti. Izvrstan je izvor vitamina K i dijetalnih vlakana, dok ostale potrebne vitamine i minerale sadrži u manjim količinama. Seme celera upotrebljava se kao začin. Kombinovan sa solju koristi se kao alternativa običnoj soli u raznim receptima kulinarstva, ali i koktelima. Čitava biljka je blago nadražujuća, ali hranljiva i okrepljujuća. Može se cediti, a sok se upotrebljava za zglobove i zapaljenja urinarnog trakta. Koristi se i kod artritisa, malaksalosti i za smanjenje stresa. Seme koje se prikuplja posle cvetanja biljke u drugoj godini baza je za homeopatski ekstrakt koji se upotrebljava kao diuretik. Takođe se koristi kao blagi stimulant za varenje. Ekstrakt se može kombinovati sa bademom i suncokretovim uljem koji se masažom utrlja u artritične zglobove. Koren je efikasan diuretik koji se koristi za otklanjanje kamena u bubregu, a također se koristi kod blagih oblika anksioznosti i uznemirenosti, gubitka apetita, zamora i kašlja. Iako većina ljudi uživa u jelima sa celerom, manji broj može imati ozbiljnijih alergijskih reakcija. Celer sadrži supstancu kumirin, koja sprečava štetno delovanje slobodnih radikala, a samim tim podstiče odbrambenu moć organizma. Celer je blagotvorna biljka koja pravilnom upotrebom poboljšava celokupno stanje organizma. Čuli ste, celer obavezno, ali ne samo u supu, već i svežu, jela i razne salate. A sada pređemo na vaša pitanja. Emina Sertić iz Priboja pita koliko je efikasan Lipoaktiv u prevenciji arteroskleroze. Imam je u porodici, pa bi da se zaštitim ako je to moguće. Pa, efikasan je svakako. Arterioskleroza je u stvari patološki proces starenja ćelija. I to je nešto neminovno što svakog čoveka čeka. Ali ako vi održavate svoj organizam zdravim na način da su vam krvni sudovi zdravi, vi ćete taj proces usporiti, ublažiti i on će doći kasnije nego što dolazi ukoliko ne vodite računa o sebi. Znači,
Lipoaktiv je preparat koji čisti krvne sudove od nataloženih nagalomilnih masnoća, od taloženja kalcijuma zbog nepravilnih, zbog mnogih slučajeva dolazi do taloženja kalcijuma, ali uglavnom njegov nepravilan metabolizam i krvni sudovi postaju kruti, nema one elastičnosti, nema pomoći srcu i sve su to problemi. Lipoaktiv je jako dobar u čišćenju krvnih sudova i on utoliko pomaže da ova bolest se lakše podnese i da se uspori. Eto, to mogu da kažem. Iskustva sa njim su jako velika u analizama i anketama sprovedenim oko njegovog delotvornog dejstva su jako pozitivne, tako da to su na desetini hiljada ljudi koji ga stalno koriste. I tako da ja imam, koliko ja znam i koliko je meni dostupna informacija, mislim da su prave, da je to pravi izbor. Jovan Mandić iz Paraćina piše: komšinica me stalno ubeđuje da jabukovo sirće može da se izbori sa stresom. Kaže da to njoj pomaže i da je čula na televiziji to baš od doktora Nenadića. Da li je to tačno? Vidite, priča se po gradu i pa po komšiluku. Da, šire, da, da. To je šire, Paraćin je... Da, nije... da, da, da. A po gradu Paraćin. Da, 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 da. Tačno je, tačno je. Vidite, u varednim okolnostima čovečiji organizam reaguje na sve te spoljne efekte, na svoj način dolazi prvo kad vas nešto iznervira, kad doživite taj takozvani stres, da li onaj za koji znate da ste doživili, onaj koji ne. Znate, puno stresova ima za koje vi uopšte ne znate da ste imali stres. Jer mnogo toga izaziva stres da vi uopšte niste svesni da je to bio stres. Ali pogotovo tamo gde se iznervirate, da vas neko u saobraćaju, u trolebusu, ne znam da je već u kući, već, dolazi, znači prvo prestaje da rade organi za varenje, srce počinje brže da radi, i slezine počinju da se luče krvna telašca, rezervna krvna telašca, znači disanje postane dublje, šećer počinje aktivnije da se kreće u organizam, znači kao kad se desi neka uzbuna se napravi malo u organizmu i sve to dovodi do povećanja kiselosti u organizmu. Ta kiselost ide u krvne sudove, tu se taloži i tu postaje problem. E, tu sad nastaju ti problemi sa zakrčenjem sudova. Sve ono što je bilo u krvnim sudovima sad je dobilo neku novu energiju, desilo se, krenulo i može da dođe do belaja. Da li u mozgu, da li u srcu, ne daj Bože, nigde. E sada, ako tu konzumirate jabukovo sirće u tih situacijama, dolazi do razblaživanja krvi, znatnog razblaživanja krvi i sprečavanja da dođe do tih udara koji mogu da budu opasni i tragični. Tako da je sirće u stresnim situacijama jako dobro. Znači, ovo prirodno jabukovo sirće, sad ga ima i organskog, jabukovo sirće doktora Andra, i sa vodom ili sa medom, kako god ko želi, med je prirodni proizvod koji se ne vari u čovečijem organizmu, on je stvaren već u organima za varenje pčele, on za 20 minuta se nalazi u svakoj ćeliji, maksimalno 20 minuta, pogotovo sa enzimima i koenzimima kalijuma iz jabukovog sirćeta doktora Andra, on je već tamo gde mu je mesto, sprečava sve te probleme, kažem sve, uglavnom veće probleme, i vi možete da budete pouzdani da će jabukovo sirće uvek da bude od koristi. Možda nije loše da bude manje pakovanje pa da nosite sa sobom. Pa dobro, evo razumno, tim... hvala na toj ideji. Na nekim urgentnim situacijama kad se iznervirate. Da, da, hvala da. Lepo. Molim. Bila je ovo još jedna emisija Izvor zdravlja, posvećena jednoj od najvećih opasnosti savremenog doba, gojaznosti. Od ove teme ne odustajemo. Kao što piše u strategiji vlade Srbije, zadatak nam je da informišemo javnost o posledicama ovog ozbiljnog oboljenja, a ujedno i da utičemo na svest građana kako bi menjali loše navike. Gledajte nas svakog vikenda i pišite nam. Naša mail adresa je redakcija@zdravljetv.rs ili na Zdravlje televiziju, ulica Trebinska 7, Beograd. Dakle, jedite uravnoteženo, umereno i na vreme. Doviđenja.